Danas se ti i ja takmičimo ko će napraviti bolju štalu za 10 minuta, jel tebi to jasno? Ma kako neće biti jasno, štala, ko oni prave, misliš ti i ja. Uglavnom, ljudi moji, dobrodošli svi u novi video, ostavite like, koliko ćemo lajkova krskatne za još videa? Idemo čak 33 lajka. Tako je, dobro ste ga čuli, znači 33, eventualno 34 lajka. A de ti objasni ljudima kako ćemo znat ko je pobjedio? Pa, znaćemo ko je pobjedio tako što će ljudi na kraju, kada vide šta smo napravili, dole u komentarima da daju ocjene za naše građevine. Tako je, ljudi moji, dobro ste nas čuli, znači, mislim, dobro ste ga čuli, nemojte zaboraviti da ocjenite i pogledajte ovo, znači, kad vi odlučite da sam ja pobjedio zato što ću ja napraviti bolju štalu, dobijam mama, sve ove stvari, pogledaj ovo, pogledaj šta je dijamanata, gledaj armora, ma druže, ima svega, slušaj, ja ako pobjedim, daš ti ovaj armor, znači, evo ovaj, ti dat armor, to je za tebe. Šta je, majmo? Ali pogrešio si. Što? Pa nećeš ti pobediti, ja ću pobediti. Abu dali. Uglavnom, krskadine, ti startuj u vrijeme. Mislim, rec kad startuješ vrijeme da počnemo. Ej, Siri, ma kakva Siri, nema ovo konjeg, Samsung. Jesi spreman? Jesi ti spreman? Hello, Samsung. Halo, startalo, joj krsko, vidi ovo slučajno uzi, dobro, ne vezi, znači da vidimo ljudi, ja pojme nevam kako ću da gradim ovo, znači mogu da napravim onu standardnu, 1, 2, 3, 4, 5, dobro, idemo ovako, 1, 2, 3, 4, 5, dobro, joj, da li će uvaljati, neće uvaljati, znači moram otprilike da imam po 5 blokova sa strana, znači kako bi imao tu neku sredu ovamo, ovdje ćemo 1, 2, 3, 4, 5, pa na 6, dobro, znači ok. Okej, Krsko, kako ide, brate? Pa, još blokove pribavljam koje ću koristiti. Aha, još, ja sam već našao, mislim, ono, dva ova bloka. Doduši, da li da ovaj blok koristim? Ne, nemam pojma, ljudi moji, nemam pojma. Ajde sad da vidimo možda neke brikove ovdje da postavimo i tu možda ove, baš ono u fazonu štale. Neki brikovi se postavljaju, a? Pa, brate, pa, buraz, nemoj sumnjat u mene, čekaj, stairs, brick, brick. Čekaj, kako stojimo sa vremenom, buraz? Još imamo 9 minuta. Molim, kad bolam prije? Prošli minut, teo. Kad prije prođe minut života? A ide vrijeme kad se zabavljaš, šonadine, nemoj ništa pričati nego... Brate moj, pa vidi, ovo je zanimljivo, što jest ljudi moji, ali braćo, ovo stvarno... Ma ne znam šta vam rekao, vidite i sami, znači malo je pritisak tu. Bravo, zezni se, šonadine. Okej. Nemoj se šone pritiskat, nego samo gradi. Gradim, brate, izgubio sam dosta vremena iskreno s ovim stjersovima, džaba. Ali aj kad sam već počeo ovako, da onda i uradimo. Ma brate, brick stairs, eto, jel šta sad jasnije? Bravo, super ideja. Pa eto, pa nećeš koristiti, jel? Ma deću. Dobro. Koliko uvijez da idim? 2, 3, 4, 5, dobro. Čekaj, a šta će ti imati sve u farmi? Brate, vidit ću, znači daj prvo farmu napravi, pa ćemo vidjeti šta će od životinja staviti. I to što kažeš. Znači, buraz, imam, pa to najlakše, znači samo uzmijemo, spawnujemo ova čuda i to je to. Dobro, ovo bi trebao da bude i krov, ljudi moji, idemo dalje. Lagano, ne idem loše, brate. Alo, što ne? Šta je? Glava te viri, nemoj da viriš kod mene, ovdje šta gledam. Brate, ne virim ja što hoću, nego što je velika kod mene štala, to je problem, ljudina. Razumiješ ti to? Op, šta je bilo? Provirio sam, izvini. Šta si? Provirio sam kroz ovu rupu, brate. A zašto to, zbog čega? Pa čemu rupa u zidu ima, šta mi za zidu? Stani, ti si rekao, znači, halo, znači, buraz, nemoj se sprdat, molim te, ovo moramo doktorski da odradimo. Potrudi se što bolje da uradiš, znači, evo ja se trudim svim silama, sad našto li će ovo da liči, koliko vremena imamo? Još 7,5 minuta. O, brate, lažiš, neću ostiš, ne, teoretske šanse, najiskrenije. Znači, ja sam ovo dobro smislio, ljudi, al džaba. Džaba, samo sekund. Ti kad bi mogu kod mene u glavi da vidiš šta sam ja smislio. Ti bi rekao svaka ti krsko čast. Pa dobro, i kod mene u glavi je bura, znači da ne pričam šta, ali ono, ne može se napravi, brat. Drugo su želje, drugo mogućnost. Tako je, braćo, znači dobro ste ga čuli, evo i otkrska jedna pametna. Idemo sad ovako, gradimo. Op, dobar. Znači ovo je krov, ništa me nemojte pitat. Kako stojimo sa vremenom? 6 minuta i 40 sekundi. O, brate moj, može li to kako vrijeme ovaj da uspori, ako nije nikak, mislim neki problem, ako nije. Ej, alo, momak, uspori, ne sluša džaba. Neće, jel da uspori? A, makar. Dobro, barem si probao, dobro, pošteno. O, Šone, možda čak i stignem. Šta možda stigneš? Pa, u farm, ne farm, nego štalu. Aha, a dobro, to je to. Znači, ljudi, iskreno, ovo je kod mene više za konje, nego za... Pa, alo, šta gledaš konjino?
Da, pogleda, okreni se kamer. Ne, ne mogu, ne mogu sad, brate, hića mi je, vjerujem. Kako da te ne vidim? Vjerujem mi da mi je hića, znači, pa dobro, ja ima i tog. Čovjek štalu gradi, 5 spratova. Jest, u pravs. Jao, možda sam se ovdje već zeznu. Al dobro, ljudi moji, samo sekund. Znači, ovo bi ovako trebalo da bude. Ajde, dobro. Što, sporo gradim, jako se nerviram. Ja isto sporo gradim, brate moj. E, ali pas, stvarno je zanimljivo. Znači, ono, svaki dan jedva čekam da snimim novi video. Iskreno, ja, pošto su ovako, iziskuju, znači, kreativnost. Da. Zeznuo sam se, ljudi, ali sad ćemo mi to da ispravimo. I ti si isto, to, brate. To mi je bitno da čujem. Sad ovo da reći. Šta je reć? Nemoj skiraj, ba, ništa ne skiraj, brate. Biće to bomba kad ja završim i pobjedim. Razumiješ? Ne, momak, nemoj se, znači, ljudi odlučuju, nemoj ti. Pa ljudi odlučuju, pa znaju ljudi šta trebaju da odluče, balan. Nemoj ti sumljati u ljude, razumiješ? Znači, ljudi znaju šta trebaju da odluče, a ja ne znam da li ću uspjeti ovo napraviti. Tvoja pobjeda. Vidjet ćemo, buraz, iskreno mislim da će štala da mi ispadne bomba. Op, dobro, evo ovo ovako. Mogu bi ja možda ovdje postaviti evo ovo. Znači ide, ne može ovdje, znači moramo ovako. E, mene napometi da ja sad stvorim konje. Jer ako ne stvorim sad konja, znači bit će problemi. Već konja stvaraš ti. Ma mora. Znači on nema gdje pobjeć, buraz. Nema. Trap, ovdje ćemo trap door. Lagano. Hop. Bravo, zezni se. Ti item frame-ove staviš, šta li ovaj pravi ljudi? Au, što li sam to rekao? Al stani, ne mora, slušaj, ne mora ti biti samo ovaj tu konj. Razumiješ? Znam ja sve to. Znaš ti sve? Ojde ako znaš, ti ako znaš, znači, dobro, bože moj. Ajmo ovako, ljudi moji. Ovdje ćemo, koliko vremena imamo? Kako stojimo sa vremenom? 4 minute. Nemoj lagat, ozbiljno. Ma ide vreme kad se zabavljaš, ja ti fino kažem. Pa dobro, jest, ima i tog. E, dobro izgleda, jaj krova, dobro, dobar. Treba mi brick wall, jel tako? Dobro, idemo ovo ovako, sad gledaj, da sam oplu, ja sam nisam, dobro. Treba i u sredi da vidi. Jer ono, ljudi, moja simetrija je sve, samo ne treba ovako da se ofula. Što bi rekli stari Greci, simetrija je mama. Tako je, evo imamo nešto i da naučimo od Krska još nešto pametno danas. Nemoj Krsko više, brate, dovoljno je. Znači, bit će previše, buraz, iskreno. O, ljudi, stvarno dobro izgleda, brate, stvarno izgleda dobro je. Bomba, Krsko, vidjet će šta sam napravio. Znači, kad vidiš ovo, brale, rećeš svaka tebi čao. Jedva čekam, ej, ali znaš kako, ja ne pravim ništa sad ovako teško. Nešto da ti simpal je, ali mislim da će dobro da izgleda. Stan, pa i kod mene isto otprilike. Znači, pa sad ovo, znači, kopiraš, idemo, dobro, vidjet ćemo ko je koga iskopirao, znači ti iskod mene provjerivo, nisam ja kod tebe, idemo chicken, ne znam, ja sam tebe vidio da ti znači, vidim, dodat ćemo i kokoši, ljudi, kako nekako se zove košiju, onaj, torč, ne mogu sve kako se torč zove, pa torč se zove torč, nije to, lantern, aha, lantern, ja, dobar, ne, reš one, koja još životinja ima, aha, pig, imaš torč. Šta još da spunujem? Daj mi reci još nešto. Spunuj, brate, kravu, kokošku, jesam. Ovcu. Ja, dobro, šip, to je to. To je to, ljudi. Znači, ovo najviše liči za konja, a ja konja ovu nisam ni postavio, nema veze. Aj, bježi unutra, vidi. Pametno. Ubio ovdje ovcu, slučajno. Vidj, budali, ovi, pa što izlaziš ti, bala? To je to. Sad ćemo da uzmemo, ljudi, moju lopaticu. Koliko imamo vremena, kako Pravice. Stojimo? 3,5 minute još. Lažeš. Da. Ozbiljno. Da. Dobri smo. Evo ovdje ljudi, da sastavimo malo put. Znači, ide lagano putić. Dobar. Bomba. Šta dobar, odličan. Ja sam završio okvir, što se kaže. Sad idu detalji. Okvir. Zanimljivo, stane ovako. I ja da malo oko detalja se potrudim. Znači, idu ovdje ove bale. Hej bale, izovemo. Bravo za hej bale. Halo bala. Pa što sam ja to morao da kažem? Hej, bale, kako se piše hej? Haj, kako je, šta ima, jes dobar? Haj, bro. Dobro, ovo je gotovo. E sad, ljudi, realno imam ja vremena ovdje, znači djelimično je sve kako treba. Znači, da napravimo ovaj neki fazon. Vidjet ste sad sve, samo lagano. Kako stojimo sa vremenom? Molim te, brec. 2,5 minuta. 2,5 minuta, može ovo, ajdeš na dne. Idemo sad životom, brate, možeš ovako da poredamo. Šut. Okej.
Čekaj, znači... Evo, moramo odavde grad, mislim, odavde postavljat, lakše im je. Hop. Da stavim ovo na konja. Vidi ovo. Vidio, znači, konju, ti imaš ne konja. Ne mogu da ga osedlam. Imam više konja. Dobro. Ne, da se hvalim, ali... Ja, pa dobro, pošteno, i sad ćemo, ljudi moji, ovo ovdje da napravimo. Sad ćete vidjeti nekoju taktiku. Znači, opet bale uzimamo. Hop. I redamo ovdje, kao, razumiješ. Tu ostavljamo u šteku ono što se kaže. Ovdje ćemo napraviti, znači, da siđemo. I možemo postaviti taman još tu koju ovu balu. Bomba. Krško, ja ne znam šta bi te rekao, brate, ali mislim da je ovo kod mene djelimično gotovo. Si pre završio, si ti normalno. Pa ništa mi ne govori. Ko zna, da, buraz, da, znači ako iskreno, ništa, uprakšao sam se sa vremenom životom. To da. To oho, jesi. Da li ovo, ništa, ovo ćemo ovako ostaviti, ljudi, da vidimo na ovoj strani, pošteno. I treba vam je lišće mi treba, buraz. Znači, oto, lišće malo dodat. To ovdje napravim. Jel i ti dodaješ lišće, jel? Lišće, bravo se ide. Dobro. Dobro, ja, iako ima lišća ovamo okolo, ali bože moj, neka ga još malo, znači lišća, nikad dosta, ljudi, ne možete pretjerati s ovim. Nikad dosta, idemo sad. Šta još da napravim, blokovi. Šta još da napravim? Što minuta još ostala? Minuta. Da. Trap door, ovdje ćemo možda postaviti ovako. Ne valja. Ne valja, ništa, vraća evo na fabrička podešavanja. Button, krško, nemoj zaboraviti button uzeti. Koji button da se isto postavi, čisto reda radi, što da ne. Idemo ovako okolo, ljudi moji. Hop, to je to. Krško, ja sam stvarno završio, brat. Pola minuta ostalo, brat. Pola minuta. Da. Pa ne znam više šta da radim, ono, stvarno, što se tiče ideje, ja bih rekao da je to, ljudi. Ne znam, moglo je malo i bolje, ali ono, okej, izgleda, čak šta više, ovo je prvi put da bukvalno nisam provjerio niti jedne sekunde kod tebe. 10 sekundi. Jel 10? 10, ali to ti je to, brate. Ajde ovamo, prvo da vidiš ovo moje, znači, nismo morao sad klirat, ali ne vezi. Bismis. Šta uradit ovo? Nemoj udarat mikrofon, majmo. Gasim timer, izvinjam. Aha. Ajde, vidi ovo. Jao, druže, pa ti zgradu napravio, ne? O, brate, pa stani, jel stala? Oj, sve si lijepo rasporedio. Pa ljudi moji, pa koji je god sumljio, nije u riječ. Gledaj gore, krsko, prođi ovdje. Ja. Gledaj gore, ja. A šta će ruke da im izrastu da same uzmu pa, ovdje? Ne, pa normalno. To ću ja, to im ja snesem, razumije. Pa to, normalno, da čim tvoju ocjenu od 1 do 10. One, znaš, bila bi 10, ali nema konja. Da ima pa, bar jedan konj. Ajde, pa eto tebe tu konjino jedna. Onda je 10. Pa to 10, to je to, znači, ajmo bravo, odlična farmica, bravo. Evo je. Uraz, moja je otvorenog tipa malo, znaš. Ja. Vidi, ova budala je zaluto iz svog tamo dijela. Ali dobro izgleda, brate. Hvala, brate, a? Malo ne, vidiš ne, kao... Ej, ovo lišće si dodao, vidi koliko bolje lišće. Tačno ovo lišće je bomba, bravo. Dobro, bravo, svaka čast. Ništa, ljudi, evo vi odlučite dole u komentarima čije je bolje. To te ti ocjeni, pa čekaj. A tvo, ja bi iskreno dao... Pa vidi, kod tebe je najjednostavnije, opet lijepo izgleda. Pa znači, ništa posebno. Ajde da kažemo, ospica neka jaka. To, bože. Ali nije u redu, ti meni dao 10, ba ne može biti 10 kod mene. Nisam ti, ja sam ti rekao, bilo bi 10 da je konja, ovako je 6. Pa, ali ti si tu, a, molim. Žalim se, 9-ka, čuli ovo? Ništa, braćo, to je to što se tiče ovog videa. Ja se nadam da ste vi uživali. Obavezno podsjetite Krčkov kanal, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Ne, čekaj, obavezno, znači podsjeti. U komentarima ocijenite sad, da vidimo ko je pobedio. Ja, tako je, ljudi. Aj, zdravo, boj.